Popularnom reality programu Zadruga nedjelja iza nas bila je zaista i više nego haotična, turbulentna i nismo znali šta će se događati iz minute u minut. Međutim, Dan je završio u urgentnom centru gdje mu je i pružena pomoć. Voditelj Milan Milošević sinoć je ušao u popularni reality program Zadruga i rekao da je Dan u redu i da je na poštedi i vjerovatno očekujemo njegov povratak jako brzo. Međutim, ono što je razbuktalo maštu mnogih je to što je osvanula vijest da u Zadrugu večeras ulazi neko. Mnogi se pitaju da li će to biti Miljana Kulić s obzirom da je najavljivala svoj ulazak pa onda je rekla da se udala i da se povlači iz javnosti. Međutim, ako znamo Miljanu, a znamo i svi jer je godinama pred kamerama, onda ona ne može bez kamera, ne može bez drame i ne može bez realitija i možda ona upravo večeras će da uđe u Bijelu kuću. Dok ima i oni koji komentarišu da bi večeras na vratima Bijele kuće, pogodite šta, mogla da se pojavi najskandaloznija osoba u 2022. godini, a u pitanju je Maja Marinković i ona nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Ona je i izbačena iz Zadruge zbog toga što je grebala Filip Cara konstantno kao mačka preko očiju i zbog toga je i diskvalifikovana. Maja je i rekla da se pokajala zbog tih stvari, ali da je ona jednostavno takva i da reaguje u momentu. Da li će ona večeras ući u popularni reality program Zadruga, ostalo je samo nekoliko sati da sačekamo i da gledamo Pink televiziju i da saznamo ko večeras ulazi u Zadrugu ukoliko i bude vanredno ubacivanje.